odlaze na Poleginom nalogu na kopaonik da dovedu Zvezdana i Zvezdan povede ovog Tojagu, jer ideja im je bila da ga prvo ubije ovim zoljama, ono, na autoputu, na Buban potoku. Čak je bila, ako se negde na Kopaoniku ukaže prilika zgodna da to tamo urade, nije se ukazala, oni dolaze sa Zvezdanom ovde, prave, Đura Mutav ide kupi ta dva kamiona, oni su pravili kombinaciju da na Buban potoku, na autoputu, uspore ili zaustave Đinđićevu kolonu kad se vraća sa Kopaonika, poslali ljude tamo da prati Đinđića na povratku sa Kopaonika, javljaju, uglavnom nije završeno, navodno Zvezdan je odustao zato što je javljeno da u jednom od ta tri džipa nalazi se kompletna porodica Đinđićeva, odustaje se od toga.